Gospodine Aleksiću, druga utakmica za redom, Žreb je tako hteo da se igra kući. Ozreni Soko Banja u prvom delu prvenstva bih rekao da su nam ostali dužnici bez obzira što se igralo tamo. Međutim, Radnički u ovom trenutku ne samo da ne može da bira i ne želi da bira protivnika, već nastoji da kroz igru, kroz futbol ipak stigne tamo gde zaslužuje po svim vrednostima. Ozren je dobra ekipa i oni su malo i promenili, rekao bih, ojačali tim u odnosu na ono što su imali u jesenjem delu prvenstva i složio bih se da su nam ostali dužnici jer smo u onoj utakmici u Soko Banji u prvom delu mi ipak bili bliži pobedi, izmakla nam je spletom nesrećnih okolnosti, međutim nema žaljenja za tim što je bilo i mislim da ćemo u ovoj utakmici opet uspeti da pokažemo, neću reći deo onoga, nego sve ono što već nekoliko utakmica uspevamo, a to je i dobra igra, istrpljiva kada to bude trebala i nadahnuta kada se to može i verujem sa dosta golova. Radnička je daleko najefikasnija ekipa u ligi. Čitao sam ovih dana vaš kolega iz Vranja, ja ne znam odakle mu snage da komentariše na takav način neke utakmice i neke protivnike naše, tek komentarisao je da je Sloga došla takva kakva je došla, to je njihov problem. Radnički je odigrao profesionalno, pošteno i postigao toliko golova koliko je postigao, međutim sveukupno Radnički je daleko najefikasnija ekipa što govori o načinu igre, o načinu poimanja fudbala. Upravo tako, mi smo od početka postavili to za cilj i moja shvatanja fudbala su nešto što se u igri Radničkog i vidi i što nam uspeva i polazi za rukom. Mi ni u jednoj utakmici nismo bili bez šansi, izuzev možda na onoj utakmici u Brusu protiv Kopaonika. Sve ostalo smo i pravili šanse i davali golove, tako da nadam se da će to jednog momenta dati neki efekat i da će se jednom videti to što mi radimo i da će se videti da Radnički u stvari igra dobro, neću da kažem najbolje, ali igra dobro, a teže ka najboljem. Da, ono da nada poslednje umire, to nas drži i to stoji. Vi obično govorite, gledat ćete sebe, svoj tim, svoju igru, međutim, splet okolnosti je takav da više ništa ne zavisi samo od fudbala. Tako je često bilo. Sada, da li će i ovoga puta tako ići do kraja, vidjet ćemo. Ja kažem da ako slučajno ta razlika bude manja nego što je u ovom momentu između prvoplasiranog i nas, ako bude manja, tog momenta će neke stvari malo drugačije izgledati i verujem da će tada doći do izražaja ono što mi radimo i ono što mi dajemo uopšte u svim ovim utakmicama. Vi verujete da fudbal može da odluči u Srpskoj ligi grupe istok? Ja uvek verujem i nadam se da će jednog dana stvarno to tako i biti, da li će to biti za nedelju, dve ili možda malo kasnije, ali verujem da će to tako biti. Neću zaboraviti vašu rečenicu da porodicu izdržavate od ovoga i da ste profesionalac koji, da tako kažem, je po vokaciji upućen ka fudbalu i da veruje u fudbal. Naravno, to mi je i posao, a to je i shvatanje fudbala onako kako ja imam.